Kažu da su kajsije iz Međe jedne od najboljih u Vojvodini, ako ne i šire. A upravo ova ovde kajsije iz Međe, vlasnika Ace Govedarice, je jedna koju možemo slobodno nazvati naša, a svetska. Aco, evo, videli smo malo pre kako se rade, da kažemo, ove neke preventivne mere, da za početak, da krenemo, koliko ove godine imamo zasada pod kajsijom. Prvo, hvala na komplimentu, a imamo zasada novih, oko 10 hektara ovako, evo, ovih mladih, a ovih starih imam isto malo više od 10 hektara, to je na površinama, znači, u Miloševu i Međi. Tako da nešto sam proširivao. Tu ima ranih sorti kao što su ove, one su izuzetno rane sorte. To je sorta Aurora koja cveta jako rano do najkasnijih Novosadska rodna i tako dalje, DM1 i ostale sorte. Vidimo da se rade neke preventivne mere, to je protiv čega? Preventivne mere se sad rade, to je prskanje monilije cveta, bolest koja napada cvet, od toga zavisi kasnije da li će biti ploda i koliko će biti i šta ja znam, mislim da ne objašnjam sad stručno, trebalo bi mi dugo vremena. Znači monilija cveta uglavnom. E sad, ono što naše gledalce zanima i gde se javljuju neke nedoumice jeste da je kajsija uvek podložna onom ranom mrazu, odnosno mrazu, ne ranom, nego kasnom, da kažemo, koji može da je uništi ili, kako se to kaže, da je obere. Pa jeste, to je tačno, ali mi se borimo protiv mraza rezidbom. Znači, jedini način je rezidbom, odabirom sorti, odabirom terena. Vidite, ovo je visok teren gde vetrovi non stop duvaju i kasnije cveta nego kao što ste videli na drugim mestima, jer taj hladan vazduh ne dozvoljava biljci, koja biljka sabira temperaturu i dozvoljava biljci da cveta rano, onda rezidbom, znači ostavljamo, ne skraćujemo prema zemlji, ostavljamo dosta visoke grane, jer prizemni mrazevi su recimo na metar, metar i po, ali ostane ono sve gore. I što je najvažnije, skraćivanjem smanjujemo broj pupoljaka na drveću i onda biljka ranije procveta. Znači, što je manji broj pupoljaka, biljka ranije procveta. Mi ostavljamo što više pupoljaka da bi biljka kasnije cvetala i da bi to cvetanje trajalo jako dugo. Znači, ako nešto se desi da uništi nešto mraz, pošto ima veliki broj pupoljaka, ono što će preživjeti. I recimo, a ako sve prerodi, onda ćemo uraditi preventivnu meru, znači zeleno proređivanje plodova i opet, znači, neće se drvo polomiti. E sad, tu se pojavljuju i neki savjeti da treba zapravo kajsiju tretirati sa vodom, raspršivanjem vode koja se, kaže, smrzne i tako sačuva cvet. Druga varijanta je da se kajsija sačuva tako što se između redova kajsije pali slama ili nešto drugo gde taj topao dim sprečava taj mraz. Pa ja ću da kažem ovako, veoma jednostavno ću da odgovorim na to pitanje. Ja sam u ovom poslu 21 godinu, to su bajke. Znači, ne mogu da komentarišem to. Zamislite sada koliko dana vode, 1000 litara, sistema raspršivača, slame, guma, buradi, treba da se recimo 3 hektara zaštiti. Pa to je nemoguće. Zavidite koliko to košta. Zamislite sada, palite gume 5 sati i onda u 6. satu nemate više guma. Ili recimo mraz dostigne minus neki od minus 10 ili minus 15. Plod, to jest cvet kajsije smrzava negde na 2,6, na minus 2,6. Znači, sad vredi ako je minus 15, možda pali što hoćeš. A zamrzavanje cveta, to je već stvarno jedna dugačka tema i nemoguće je. To se radi recimo u razvijenim zemljama gde se drži kajsija recimo u plastenicima, tipa kao Švajcarska, gde su ogromne subvencije u antifrost sisteme, gde on recimo ima cenu ploda od najmanje 5 evra, gde sam ja letos bio u Italiji, u Austriji, u Sloveniji, Hrvatskoj, cena kile kajsije je bila 5 evra letos, ja sam prodao na veliko 30 dinara. Znači, pa sad vi to uporedite. Znači, 30 dinara, radnici su mi, ne ja ne kukam, nego kažem samo da, znači, kada bi mi imali te cene kao u svetu,
a znate ko je kriv za te cene? Za te cene ne mogu da kažem da je kriva država ni vlast, nego otkupljuju svaki prevarant koji ima faks, astal i sekretaricu i napiše DDO Paja, znači ne znam, on otkupljuje kajsiju, pare ne dobiješ nikad, onda predstavljaju papirologijom da je to organska proizvodnja, ona je recimo prskanja 1000 puta, ako obiđete recimo Ritope, Kukulenu, Čačak, Srbiju, oni ljudi prskaju non stop. Znači tu kraja nema, tu treba kontrola da se sprovede i onda oni izvezu takvu kajsiju u Rusiju ili ne znam nija ko ove godine u Italiju ili Francusku i oni kada provere analizama tu kajsiju, oni kažu mi nećemo da kupimo. Zato je nastao problem, mi nismo izvezli ništa. Sve je prodato u rakije, u neke gluposti, bili su potpisivani ugovori da će od nas da kupuju, krenuo je neki izvoz, onda su naši počeli da melju kajsiju, pa su izlazili u Italiju, oni su nas uvatili, ne nas, nego te neke, da su papirološki predstavljali da je organska proizvodnja, ona je prskana, znači ubivena. E, znači, bilo bi lepo kada bi neka služba postojala koja će da dođe sada mene da kontroliše, da li ubijam čele, da li prskam u plodu 500 puta, da li šta se tu radi. Znači neke analize da se može, znači mi smo izvrali više sve i nemamo više kud sa tom robom. Tako je u svemu, ne samo u voću. I zato nam je ovako kako je. Znači tu red da se zavede. E sad, ono malo pre ste spomenuli subvencije u nekim razvijenim državama. Znamo da prošle godine niste dobili subvenciju države. Kako je stanje ove godine i šta može se očekuje? Pa dobro, ja nisam do sada, ali nada posljednja umire, valjda ću dobiti ove. Ja sam kukurisao ove godine za neke subvencije, pošto sam sin, imam sina 19 godina, od njemu sam posadio 1,5 hektara voća, napravio sam u gazdinstvu, u zalivne sisteme uradio na njegovom njivi, pa je on kukurisao za neki tresač i za berač kajsija, kako su kaže, automatski, znači da smanjimo broj radnika i to, pa ja se nadam da ćemo dobiti. Mislim, to je, ako ne dobijemo ove godine, možda ćemo dobiti one tamo i tako ćemo, mislim, ne može sve biti odmah. Znate, nada posljednje umire. Gospodine Govedarica, hvala na ovom razgovoru. Ja verujem da će vaši savjeti da koriste našim gledaocima, a oni koji imaju neke nedoumice mogu vama da se jave, a mi se vidimo ovdje kad kajsije počnu da zore, da probamo ovu ranu sortu. Naravno, kad svako može da me pita, ja svakog posavjetujem besplatno, jer znam kako je teško kad nemate koga pitati, a morate imati znanje. Kajsi Aleksandra Govedarice iz Međe su svetske klase, iza kojih stoji puno rada, truda i ulaganja. Ali za ovakav kvalitet to se i isplati. A zaključak je zdrava hrana, zdrava i nacija.